novogodišnji praznici se bliže, šta ćete vi poželjeti u toj novogodišnjoj noći? Šta je ono što niste uspeli da ispunite sebi u ovoj godini? Ja sebi želje ne ispunjavam, želja više i nemam, ja lično, ali bi mojim najdražijim sugrađanima poželjela da budu zdravi pre svega i da se vrati malo radost. Da nam se vrati radost, da nam se vrati osmeh i sve će biti onda lakše i bolje. A verujte da ćete uz Milevu uživati ponovo i da ću vam ponovo, da ću se truditi da vam vratim osmeh na lice. To ljudi možda misle da nije važno, a to je za mene najvažnije. Hoće li biti... Da imamo radosti. Hoće li biti i treće sezone Mileve? Pa hoće. Hoće. Biće. Na Špici radimo, da već čujemo da odlično pevate. A čućete sad u novoj godini, kako sa ćerkom pevam u duetu. Da. A volim da pevam, da vam kažem, baš volim da pevam. Jel biste rekli da je Radio Mileva zapravo uloga vaše karijere, s obzirom na to da nekako smo se videli iz totalno drugačijeg ugla, mnogi vas hvale, kažu da ste izneli tu seriju na svojim plećima i drugi glumci su sjajni, ali svi komentarišu da ste vi majstor. Da vam kažem nešto, ja bez mojih kolega u Radio Mileva ne bi postojala, ne bi bila to što jeste Mileva, tako da sam zahvalna celoj ekipi, od kostima, šminke, od mojih scenaca divnih, direktora fotografije, produkcije Neleta Garića, Nire, tako da smo svi stvarno u jednom takvom odnosu kao da smo porodice. Jel vam ponekad bude naporno, stvarno pa snimanje, pretpostavljam da traje po 12-13 sati. Bude naporno, ali sve se, ono, kad se nešto voli i kad je tu radost, opet ponavljam, ništa nije teško. A za koga ste se najviše vezali? Jel ste se više vezali za ćerku ili za unuku? A, za ćerku ili za unuku? Obe podjednako volim, nema to odvajanja. To možda u seriji izgleda da sam više na strani Sonje, ali ipak je meni Natalija i Sonja podjednake moje dve velike ljubavi. Stvarno. I ljubav za sve moje kolege koji su učinili da ovaj projekat bude ovakav i da narod toliko voli. Jer je to priča i to su delići iz naših života.